Ono što je bitno u ovom trenutku je da je novac obezbeđen. Planovi koji trebaju da se urade podrazumevaju sa naše strane kao neko ko će na kraju to koristiti, ajde to da nazovemo sistem ključ u ruke. Znači, državne institucije, institucije Ministarstva zdravlja, projektni centri, uradit će projektovanje, planiranje. Ono što je važno u budžetskom poslovanju je da obezbedite sredstva. Ta sredstva su obezbeđene već za ovu godinu. Znači, ne pričamo o nečemu što treba da se desi za neko vreme, nego pričamo o nečemu što treba da započne unutar ove godine.